Rezultat Srpske napredne stranke na ovim izborima je najbolji od obnavljanja višestranačkog sistema u Srbiji 1990. godine. U situaciji su da sa osvojenih 156 mandata sami formiraju vladu. Gost emisije 15 minuta je šef izbornog štaba opštinskog odbora Crvenog krsta i član glavnog odbora Srpske napredne stranke Darko Bulatović. Gospodine Bulatoviću, od tih 156 mandata, manje od 20 mesta je rezervisano za kandidate sa juga, a ovde živi petina stanovništva Srbije. Koliko to govori o odnosu stranke prema jugu i šta građani iz ovog dela Srbije mogu da očekuju od nove vlasti? Pa pre svega ove parlamentarne izbore i sve ovo što je bilo vezano za njih treba jedinstveno posmatrati. Mislim da stalno neko robovanje sa jugom, sa istokom, sa severom, mislim da nam ne ide u prilog i korist. Naravno, Srbija je jedinstvena i tako je trebamo posmatrati. S druge strane, narod od nas očekuje da mi uradimo ono na što smo pozvani, ono što smo dužni, da ne samo ispunimo političko obećanje, nego jednostavno da obezbedimo da naš narod živi kao drugi narodi u svetu. Naš narod posle toliko godina patnje, stradanja, izolacija, sankcija, ratova, otpuštanja, jednostavno zaslužuje, po ko zna koji put tu reč izgovaram, zaslužuje da živi bolje. A taj bolji život su dužni da mu obezbede oni za koje je on glasao na izborima, kojima je dao šansu i podršku. Tako da mislim da je jednostavno i došlo to vreme kada ćemo napraviti otklon i od prošlosti u onom negativnom smislu, i od loših stvari, i od loših ljudi koje imate na svakoj strani, pa i u mojoj stranci postoje oni ljudi koji su loši, oni ljudi koji su nekvalifikovani, ljudi koji ne zaslužuju to. A šta ćete sa tim lošim ljudima koji naravno, su nekvalifikovani? Naravno, ja to posmatram, sada ovo što govorim iz ličnog ugla, jer ne postoje, da kažem, stranačke odluke i stavovi u tom smislu, ali jednostavno, kao čovek, smatram da ovaj rezultat koji je osvojila Srpska napredna stranka je obavezujući, pre svega za rukovodstvo naše, za svakog od nas koje na funkciji ko se osjeća odgovornim i pozvanim, za svakog onog ko je vredan, radan, predan svom poslu, da se preduzmu određeni koraci, jer jednostavno mislim da moramo napraviti određene reforme i unutar stranke, posebno kadrovske reforme, koje jednostavno ne dozvoljavaju da se čeka i vreme koje je pred nama nije samo u onom smislu da se sprovode reforme na širem društvenom nivou, naravno, nego i u ovom političkom unutrašnjem. Tako da očekujem i u tom smislu da se naprave određeni rezovi i da jednostavno od jutra do mraka krene se u posao koji nas očekuje i sve ono što naš narod traži da se uradi, jednostavno mora se uraditi. A da li će Srpska napredna stranka sama formirati vladu? Ono što sam siguran jeste da će se doneti najbolja odluka. Tako da ne brinem u tom smislu kakva će odluka biti. Kakva god da se donese, mislim da će ona biti najbolja, jer zaista mislim da pred svega predsednik moje stranke Aleksandar Vučić zaista sve poteze koje povlači, mislim da ih povlači u opštem interesu, a ne u ličnom, a kad kažem opštem interesu, onda mislim da su to potezi u državnom, pre svega interesu i interesu naroda. A iako ste rekli da rezultate ovih izbora treba posmatrati celovito, ipak je građanima sa juga značajno kada neko iz njihove okoline bude na visokoj poziciji. Da li je moguće da će se neko sa juga naći u vladi? Znate kako, ja mislim da trebamo drugačije da razmišljamo. Ja smatram da nema potrebe za mene kao građan ili komšiju da budem ponosan što je komšija na nekoj visokoj poziciji. I nemam problem uopšte da to kažem. Ja mislim da treba da budem ponosan da imam dinar u novčaniku, da mi neko u kući radi, da možete porodicu da izvedete na ručak, da možemo da imamo zdraviji život nego što ga imamo, da možemo duže da živimo nego što živimo. Mislim da je to rezultat ipak nekog nasleđa prošlosti u kojem trebamo da se divimo nekim političarima. Da se divimo nekim ljudima sa televizije ili ne znam čo je. Naprotiv, ja mislim samo treba da tražimo
ono što nam pripada gorim kao običan građanin. Građani trebaju samo da traže ono što im pripada, bez opterećenja koje u kojoj stranci. Kao što mislim da i u mojim redovima ima loših ljudi, čak to slobodno govorim, u svoje ime govorim, tako i u drugim strankama ima dobrih ljudi. Ovo nije pitanje stranaka i mislim da je izjašnjavanje našeg naroda na ovim izborima upravo dalo taj odgovor. Narod želi da živi bolje. Narod želi da ima više pravde. Narod želi da ima više izvesnosti, da ima budućnost, da može da se nada, da može da jednostavno planira taj život. Tako da u tom smislu mislim da trebamo samo da pratimo to što narod traži i hoće i mislim onda da smo na dobrom putu. A da li će ovi rezultati uticati na prekomponovanje vlasti u Nišu? Ja to ne znam. To su odluke stranačkih organa, ja sam samo pojedinac. O tome će odlučivati, ako bude bilo to potrebno, i stranački organi. Da li su mogući vanredni lokalni izbori? O vanrednim lokalnim izborima znate koji ih raspisuje, tako da nemaju veze sa nama na lokalu, ali u svakom slučaju lično smatram da trebamo da menjamo mnoge stvari, kako i o koaliciji na gradu, tako i kao što sam rekao u nekom od pitanja da bi bio unutar same stranke naše, smatram da treba da dođe do promjena i reformi pojedinih šta treba promeniti? Rešenja. Pa, šta treba promeniti? Svi mi u strankama znamo šta treba promeniti. I svako od nas... Recite gledaocima. Pa naravno, to je nešto što, o čemu odlučuju stranački organi, o čemu će odlučiti predsjednik naše stranke u Nišu. Naravno da je neophodno da dođe do nekih promjena. A mi ćemo to na stranačkim organima svakako i unutar koalicije, isto to je moj lični stav, da koalicija u gradu, da to treba da se reformiše. Jednostavno, mislim da ovakvo stanje je neodrživo. Kako i da, da se reformiše? Svima. U svakom slučaju, ja smatram da treba da dođe do zamene, do promjene koalicijonih partnera, pojedinih ljudi, jer smatram da ovakva atmosfera koja se pravi, u kojoj svako ima neki poseban svoj atar, u kojem onaj brine o onom, ovaj brine o ovom, ovaj, a niko u suštini ni o čemu, je nešto što ide na štetu našeg naroda. I to je stanje jednostavno nedopustivo i ja to smatram da treba da se promeni. Mislim da je to negde uvedeno 97. godine. Ja smatram da treba da se preuzme odgovornost, da odgovarate onda za te postupke, a mi obično odgovornost delimo, pa onda bude odgovoran i onaj, i ovaj, i onaj, a u suštini tada mi je niko odgovoran. Tako da mislim da je suština u pitanju hrabrosti pojedinaca i stranaka da preuzemo odgovornost za ono što će se dešavati. Ukoliko nema rezultata, onda se zna ko je odgovoran. Ovako, kad ima rezultata, svi su zaslužni, kad nema rezultata, niko nije kriv. Tako da, mislim da moramo nešto i u našim glavama da menjamo. Jako mislim da je pogodan trenutak za sve te stvari, jer rezultat ovih izbora je referendumski. Rezultat ovih izbora obavezuje sve nas, ne samo Srpsku naprednu stranku, nego i druge stranke obavezuju da se menjaju ljudi, da ne misle to što misle o našem narodu, jer upravo to što su mislili narod im je i pokazano ovim izborima. Tako da svi treba da se uzmu u pamet. Zaista to mislim da svi treba da se uzmu u pamet i da jednostavno neke navike koje su i političari 23 godine stvarali da se to menja. Jer odatle to potiče političari, pa onda ono da komšija ti bude poznat, da bude na neku funkciju ili nešto. Znači, mnogo toga mi trebamo da menjamo i mislim da je došlo vreme da ne čekamo da se drugi menjaju i da ne tražimo da se neko drugi menja, nego da prvo počnemo mi sami da se menjamo. I to važi za sve, to ne važi za političare samo, to važi i za građane. Jer ako mi čitav život uzmemo pa pljujemo jedni po drugima, pa pričamo rekla kazala, pa bilo ovo, bilo ono, mi nigde nećemo stići. Tako da... Da li je ta odgovornost o kojoj pričate sada na Srpskoj naprednoj stranci s obzirom na ovakav rezultat izbora? Naravno, odgovornost je na Srpskoj naprednoj stranci i spreman sam da to tako kažem. I ja se nadam da će promene i reforme i projekat na čijem čelu je Aleksandar Vučić dati rezultat i da će sve ovo što se radi imati smisla, da ovaj život će imati smisla. Zaista, ja se nadam da će to tako biti i da će doći do toga o čemu pričamo svi, a malo ko radi. A ko vam je čestitao od koalicijenih partnera, sinoć?
Pa iskreno rečeno, dobio sam poruku od funkcionera i DS-a, i DS-a, URS-a i DSS-a. Ja govorim u svoje lično ime, stranački, to ne bih iznosio, ali eto, kao Darko Bulatović dobio sam te, da kažem, poruke. A zašto nije bilo slavlja u Nišu koje se očekivalo na trgu? Pa, iskreno da vam kažem, eto, mi na Crvenom krstu smo uzeli 61%, to je jedan od najboljih rezultata u Srbiji, najbolji u gradu, ali smatram, i sinoć kad sam se obraćao tim ljudima, vidim puno euforije u štabu i tako, ali mislim da sam ipak pozvan kao najodgovorniji u stranci na teritoriji opštine Crveni krst, da kažem, nije trenutak, zato što od nas se puno očekuje, a kad se spremate da puno radite, mislim da se onda ljudi i po prirodi ne raduju. Prirodno bi bilo kada se očekuje naporan posao, kada se očekuje stresna situacija, onda je prirodno to. Tako da pokušao sam jednostavno da kažem, ipak bolje da razmišljamo o rezultatu koji smo dobili, nego da se radujemo. Ali slavilo se u Vranju? Pa dobro, imate vi ljudi gde se slavilo. Nije ni to greh. Nije ni to greh reći ono što osjećate. Nije to greh. Sve je to ljudski. Kao što je ljudski da se radujete, tako je ljudski i da grešite. Tako da ne vidim, ali eto ja čisto govorići u svoje ime imam takav, recimo, jedan sud i jedan zaključak, što opet ne znači da ti ljudi koji su se radovali su nešto pogrešili i da nije u redu. A da li je ovakav rezultat, kao što se već čuo od analitičara, sinoć vodi u jednopartijski sistem? Ne, naprotiv, ja mislim da tek vodi u dvopartijski. Naprotiv, stvorit će se opozicija Srpskoj naprednoj stranci, samo ne ovakva kakva jeste, ne zasnovana na obećanjima, ne zasnovana na tome da ja kad odem među narodom, kaže Darko, obećajte nam nešto. Pa lako je obećat, kako da vam obećam? Mogu da obećam samo ono što ja mogu, a ne da obećam ono što ti želiš. Tako da, ono kad sam vam govorio o promenama i o svesti i o raspoloženju, te promene i taj bolji život zavisi od svakog od nas. Nikako ne možete vi da čekate da vam neko donese bolji život. Bolji život ne ide sam za sebe. Bolji život ide iz kopčanja sa mnogo stvari i elemenata. Tako da svi mi utičemo da živimo ovako kako živimo, a ne tako što ćemo uprti prst u nekog pojedinca. Danas u vas, sutra u mene, preksutra u kamermana. Mi tako nećemo stići nigde. Tako da smatram da je neophodno da u punoj meri dođe do promjena kod svakoga od nas, pre svega i u načinu razmišljanja, pre svega u tome da se pokrenemo više i motivišemo da radimo zajedno, a ne da se izolujemo tako pojedinačno, pa onaj gleda Pink, ovaj gleda ovo, pa gledamo neke, da ne kažem kakve, koji nam uređuju i način razmišljenja i svesti. Onda je prirodno da je posljedica svega toga život koji živimo. Tako da mislim da smo kao ljudi mnogo otuđeni jedni od drugih, spremni da nikad nikom ništa ne oprostimo, spremni da uvek kažemo da smo mi u pravu i niko više, samo smo mi u pravu i mi smo najpametniji. Tako da mislim da se stvara neko vreme i da će Bog da je to vreme, bez obzira koja je stranka. Ja ni u jednom trenutku sada nešto posebno ne dajem značaj tome, ali svakako mislim da svi mi zajedno trebamo da dočekamo neke bolje dane i neka bolja vremena. Ali pošto Srbi imaju loše iskustvo sa strankom koja je imala apsolutnu većinu, da li razumete strah jednog dela stanovništva koje je ove izbore dočekalo, rezultate ovih izbora dočekalo ipak kao neku opasnost? Ne, kad vi nešto kažete i kad to dobrovoljno kažete, nema opasnosti. Nema opasnosti zbog toga što vi nešto želite. Zašto bi bilo ko bio zabrinut? Zašto bih ja bio zabrinut što vi imate svoj stav o bilo kome ili o bilo čemu? Pa valjda ja to treba da poštujem. Pa valjda treba upravo to o čemu pričam treba da se desi. Tako da ja mislim da ovde su svi dobili. U ovom trenutku smatram da su svi dobili, jer ogromna većina našeg naroda želi taj bolji život. Želi te promjene u svim sferama društva. Vidi u Aleksandru Vučiću i toj politici koju on vodi i prepoznaje da to može da se desi. Onda smatram
da imamo šansu, da imamo pravo da pokušamo. Puno razloga ima i puno onog što se vidi u toj politici, u tom, da kažem, radu, da verujemo da će doći do tih promjena i do tog boljeg života. Tako da nema tu nikakvog straha, nema tu ničeg lošeg. Suština je da pokušamo da menjamo stvari, a ne da čekamo da nam ih neko menja. Još nešto što je obeležilo ove izbore jeste, prema mišljenju i građana i analitičara, jako agresivna kampanja. Pozivi telefonom, leci na svakom koraku, posteri, insistiranje na sigurnim glasovima. Koliko je tu bilo pritiska na glasače i koliko je to doprinelo tako ubedljivoj pobedi Srpske napredne stranke? Pa ako se setim šta je bilo 2000. ili 98. onda to ništa nije strašno, nemojte da mislite, nego mi obično zaboravljamo šta je bilo juče. Tako da ja sam inače protiv tih stvari. Lični moj stav je da građane ne treba opterećivati, ali morate stupiti u kontakt sa građanima u meri da porazgovarate sa njima. Gospodine Bulatoviću, hvala vam na gostovanju. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste 15 minuta.